Marko Đurića dobija već onu formu koja je potrebna. Tu su iskupine, tu je mnogo toga lepog, bit će interesantno za Piroćance i bit će interesantno i za turiste. U svak slučaju da turistička organizacija je zainteresovana kako sve ovo da izgleda. Zbog toga je Bratislav Zlatkov ovde, jer u toku je jedan posao koji će biti veoma značajan za sve one koji budu došli ovde. O čemu se radi? Pa evo ovako, toko je jedan od najtežih poslova koji čeka izradu ove skulpture. Radi se o programu kulturnog leta, pirotskog kulturnog leta. Mnogo ljudi uključeno u ovaj projekat, veći projekat izrade skulpture. U planu je da se uradi jedna skulptura konja Jabučilo kao neki znak i obeležje i same pirotske tvrđave. Iskoristit ćemo uz mnogo muka i poznanstvo gospodina Zorana Mojsilova, akademskog vajara, koji je 30 godina poreklom iz sela Vlasi, odnosno iz Pirota, ali 30 godina već živi, radi u Americi i upravo radi ovu vrstu abstraktne umetnosti, odnosno izradu skulptura, velike skulpture od kamena. Ovo je najteži deo posla, moram da kažem, dva meseca pokušavamo da nekako obezbedimo kamen i ljude koji su nam pomogli da dobijemo kamen, sve ostalo će posle raditi onako kako sami umetnici rade, da će im se više prostora da se izraze. I ovaj projekat se neće završiti ni ove, verovatno ni naredne godine, već duži niz godina će se raditi kako bi dobio pravu skulpturu. Sama skulptura je nekih 4x4 metra, tako da ćemo za neko vreme dobiti jednu izuzetnu skulpturu, a pre svega i jednog umetnika koji radi po celom svetu. Da svemu ovome dodamo da kad budu i ove rimske iskupine završene, to će biti još jedan detalj u našoj bogatoj turističkoj ponudi. Tako je. Kažem, kad se urade osnovni delovi, verovatno će više vremena posle otići na sređivanje, uređivanje, osvetljenje, izradu par instalacija, par sitnih klupa koje će se naći isto od kamena oko same skulpture, ali eto, molimo za strpljenja. Hvala svima, pogotovo firmi Drumovi AD i Denči, koji su nam stvarno dosta pomogli da nekako dopremimo ono što je najteže, odnosno da završimo posao koji je najveći, odnosno najteže da se ovi kameni veliki koji su preko 30 tona postave u ovom krugu, a sve ćemo lagano posle raditi u koraku.